Pokrajinskom sekretarijatu za privredu i turizam svečano je uručen besplatan telefonski broj u okviru usluge Besplatan poziv, koja se pruža putem javne telefonske mreže Telekom Srbija uz upotrebu broja iz plana numeracije 800. Na taj način Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam formiraće kontakt centar za korisnike sredstava po konkursima iz oblasti privrede, preduzetništva, turizma, rada i zapošljavanja. Ideja jeste da svi privredni subjekti koji se bave i privredom i turizmom i koji će se baviti i sektorom zapošljavanja i starim zanatima i ženskim preduzetništvom koje posebno potenciramo imaju jednu tačku, jedan broj telefona koji mogu nazvati potpuno besplatno, a taj broj je 0800 021 027, i dobiti sve informacije, ne vezano samo za konkurse. To je ono što je jako važno. Od ponedeljka puštamo, što bi rekao naš narod, konkurse u javnost. Pokrajinskom sekretaru za privredu i turizam, doktoru Nenadu Ivaniševiću, broj je uručila direktorka sektora za prodaju državnoj upravi i javnim preduzećima u Telekomu Srbije, Jelena Petrović. Ona je istakla da je velika čast za Telekom što pospešuje rad državne uprave. Telekom Srbija je često, i hvala Bogu da je tako, posrednik u realizaciji projekata državne uprave, i nama je veoma drago da možemo da poboljšamo saradnju državne uprave i lokalnih privrednih subjekata. Sve relevantne informacije u vezi sa konkursima koje sekretarijat planira da objavi početkom marta kao i tokom cele 2021. godine biće dostupne pored web sajta i maila sekretarijata i putem besplatnog kontakt centra, koji će biti aktivan od ponedeljka 1. marta, a koji će biti posebno istaknut u okviru tekstova javnih poziva.